Jedan od ključnih problema sa kojim su privrednici u Rasinskom okrugu suočeni jeste izdavanje nepreferencijalnog uverenja po koje su morali u Beograd jer se ovo uverenje izdaje isključivo u Privrednoj komori Srbije. U cilju uštede novca i vremena naših privrednika ova uverenja će se od 1. novembra izdavati u regionalnoj Privrednoj komori Kruševac. U ovom regionu postoji zaista veliki broj privrednih subjekata koji dnevno izvoze i po više kamiona i za svaki od njih im je potrebna posebna potvrda. Od 1. novembra će u regionalnoj privrednoj komori Kruševac biti moguće podići sve potvrde za izvoz, to jest uverenja o nepreferencijalnim robama i eto to je znači odmah prva reakcija Privredne komore Srbije na želju i potrebu naše privrede. Još jedan od problema sa kojim se suočava privreda u Kruševcu jeste i neadekvatan nivo stručnosti budućih radnika, što bi prema rečima Predraga Vukićevića, direktora Privredne komore Srbije, regionalne privredne komore Kruševac, trebalo da reši zakon o dualnom obrazovanju. Dualno obrazovanje je projekat koji rešava te probleme i sada u ovom trenutku mišljenja sam da je sledeći zakon koji će parlament ili skupština Republike Srbije doneti kao odluku je upravo zakon o dualnom obrazovanju koji će nam u budućem periodu jasno definisati odluke i odredbe kako ćemo mi sprovoditi taj zakon i on će jasno dati mogućnost da se iz ranih školskih dana, znači još iz osnovnog obrazovanja, roditelji zajedno sa decom moći će da planiraju buduće školovanje svog deteta i budući rad svog deteta po završetku škole. Inače, projekat dualnog obrazovanja biće izrađen na modelu kakav se primenjuje u Švajcarskoj i Nemačkoj, a koji garantuje visok nivo obučenosti radnih kadrova i s tim u vezi nižu stopu nezaposlenosti mladih.